Nikola, sve čestitke. Hvala. Deluješ smireno, ali je sve ovo bilo zaista za nerve. Pa pobjeda je bitna. Sve ovo što se dešava posle, to je manje bitno. Bitno da su mi pobedili. To je to. Čestito bi ekipi Sremana, stvarno fair i korektnoj igri. Mojim momcima što smo stvarno ispoštovali sve zlačionice. I to je to. Na kraju smo pobedili. Nemo više što da kažem. Oni smatraju da je su arbitri uticali, ne znam zbog čega. Čak i mi u jednom trenutku nismo bili zadovoljni. Imali smo mi te neke naš, što kaže trener, crne minute, ali eto, izvukli smo se. Napokon smo počeli utakmicu od starta.